נו. בסדר גור, קי סינור. For my homies on the block. Моя пунца, любим ио, сак дан полюбим ио. Бека ми щупа роко, чим понудим ио. Нудимо вам лудило, ви пазехате, се нити не заведате. Околице, помоли се, помоли се, рушио пред табо. Ми смо уни клинци ки пушио пред табо. Пихајо ти диму фејс, ко улетиму плејс. Постанем афродизијак до дан вину тејст. Че е данес мој задњи дан, хочем видет сину фејс. Преден, зачнем распадат. И та држава преживет ми не помага. Погледте ме, реушчи не појем, репа ми не појем. Лајф ни гарантиран, смрт ни де усојен. У мојем срцу е невихта. Ен човек граби, друг човек рихта. Ка е бол помембно, да маш за јест, ал да маш 0,5. Им се лачен гре за тет. Нима много вид спарних, напака у нарави. Че ме не познате, не кличите ме Дамир. Все то, кар вам описујем у барих. Со коси мојга лајфа, им си со реални. Брез електрике, им топле воде. Коже лодец ти закрули, хоуми, стисни зобе. Стари је говору, сине учи се. Бло је препозно да мозак ми уклјучи се. Ти уклјучи усе, кар сам ти поведао. Делај то кар делаш, пази кај бош делао. Хочем бит скромен, не материалист. А нисам већ дојенчек, не морем бити чист. Бол дип не море ми, траури ге слит. Козарец на поу-поу, нисам оптимист. Веза кај беч, кер данес је тешко бит. Не би нам летио мимо, сто кадимо, сто трпимо, се смеимо, ено другему стоимо, зарад лако тенорimo, слабо спимо, си желимо, ен дан да санје доживимо, ампак не би нам летио мимо. Ми седимо, гледамо облаке, пишемо, тиримо, потребуемо мамила, да се спростимо, за френде и дружино, се потимо, крвавимо, не би нам летио мимо. Da, zdaj bomo bili škrtice, kaj direktorimo. In... Ne, sveč, tako je to že plošno, kot pravo. Zdaj smo vzeh. What up, guys? Sup. Sup. Kaj vi? Čakamo te ura in pol. Kaj je ura in pol, stari? Več. Dve. Jazz bio. Dve ure. Na, lej, lej, šel sem... Šel sem nam po pivkare, guys. Got us a bag of weed. И веш кај вам ше? Веш кај вам? I got them pills, homie! I got the pills, son! И веш кај, стари, we gonna get fucked up tonight, man! Please believe it! Тоа е тоа.